Dobro, Stefano, i šta je tvoja poruka? Pa moja poruka je... Čekaj, tu ima dosta domaćinstava, ima vas dosta. Pa ima nas dosta. Jel se širi krupac na tamo ili? Pa ne širi se na nigde, da vam kažem. Tu je kraj. Tu je kraj. Pa moja poruka je da se preduzme nešto, ipak ja sam teo da se to reši niko. Kaže ovo... Komšiluk je ovo, pa to je kao odavno urađeno, tako nikad. Neće da se zameraju. Gde radiš, Stefan? Ja radim u Tigar obući. U Tigar obući. Noća si radio. Pa da, treća smena sam. Dobro, kako ide posao? Pa ide kao, kao što mora. Da. Dobro. Jel nešto drugo ovde fali, jel dolaze kontejnera da ispražnje? Dolaze. Dolaze? Redovno mislim. Sve okej. Okay. Ima sigurno neki problem za koje ja ne znam, a... Dobro, da, ti si mlad čovjek. Inače, i ti si me sinoć. Ti si ko zna koji Krupčanac koji mi je pomenuo za ležećeg policajca. I evo da i tebi kažem, ja, da ćemo da objavimo da će danas da dođe parking servis, da to srede konačno. Vi imate tri ležeće. E, a tamo sam vidio, jer ti kolima ideš. Da, da. Jesi vidio onu rupu ogromnu tamo? Vidio sam, gde na početku ili ovde na sredini? Da, tu. Na sredini? Da, sa desne strane kad se ide u tudu, po ono je katastrofa. Pa to je ostavljeno još kad su menjali vodovodne cevi kroz glavnu ulicu, znaš, kad su asfaltirali ovo na sredini sela. Pa se... I onda su asfaltirali do dole i ovaj deo su ostavili nikom ništa. To je kad su vodu? Kad su menjali glavni vod, ne znam, azbestne cevi. A to onda Zoranu Nikoliću da kažemo, vodovod. Stefane, ajde još nešto ako ima. Pa ne znam što ja u mom domenu, ja sam to što sam vidio, ima problema sigurno još miliona, ali nikoli. Aha, jel pratiš naš sport? Da svakodnevno. A? Svakodnevno? Svakodnevno. Sigurno? Sigurno. I šta kažeš? Pa mogu da kažem da je to pravi portal. Postoje još neki koji se trude da dostignu vaš kvalitet, ali to je nemoguće. To je nemoguće? Nemoguće. Boga mi, sad ću da pocrvenim. Pa ne, nego ja sam vas juče pozvao, vi ste danas odmah došli, ja šta dalje da kažem, to je smešno. Dobro, Stefane, drago mi je. Drago mi je. Okej. Okay. Vidiš kako se čovek setio. Znači, ovo je poslednja. Da. Odavde. Evo ovo informacije za Bojana Ivkovića. A, eno. Eno ih idu. Eto, vidiš. Utorkom i petkom dolaze. Utorkom i petkom? Da. Dobro. Još jedna vest. Dolaze redovno, mada nekad se desi da nisu tvare, pošto ovde znaju da baca i kamenje u kontejner. Ti si mlad, koliko imaš godina? Ja imam 22 godine. 22, nisam ženio još. Nisam. Ne, ima žuriš. Ima vreme. Ima vreme. Dobro, evo ga, komunalac, bravo. A psi, hoće li noću? A? Čuo sam ovaj lajepa. Hoće, ima dosta luda. Svaka čast. Dobro. Gde beše tvoje kuće? Ništa, ajde da se pozdravimo. Ćao, hvala ti. I uvek kad ima nešto, javi se. Kad bude svadba, zovi. Ako sam živ i zdrav. Ajde, čao. Vidimo se. Živjeli. Pozdrav, dečko.